Evo druga nedelja, nadali smo se da će biti manje naših sugrađana koji će izaći u kupovinu, ima ih više i to nas sve brine, zato što mi se čini da u vreme kada epidemija u Srbiji počinje da dobija neke razmere povećane, povećava se i broj ljudi na ulicama i to svakako da nije dobro. Mi smo se i ove nedelje organizovali i ove nedelje su ispred svakog objekta volonteri, svakom kupcu vežemo masku, dezinfikujemo ruke, damo rukavice, trudimo se da učinimo ovu kupovinu što bezbednijom, ali broj ljudi koji je prisutan na ulicama ovog jutra nas potpuno deprimira jer zaista ima jako mnogo naših sugrađana koji su izašli bez obzira na svoju opasnost od epidemije koronavirusa. Ljudi kao da sva ova upozorenja niko ne sluša, da ljudi zaista misle da se ovo dešava nekom drugom, a ne nama. Evo, svuda oko nas je mnogo obolih od koronavirusa, pitanje je trenutka kada će biti obolih u Knjaževcu i samo se čudimo i pitamo kada ćemo se prizvati pameti i shvatiti da moramo da budemo kod kući i da je to jedini pravi način da sprečimo širenje koronavirusa i da sami sačuvamo bezbednost sebe i svojih najbližih. Mi smo već pribavili neophodne količine alkohola, asepsola takođe, uveliko se šiju kod svih naših tekstilaca u Knjaževcu zaštitne maske, pribavljamo antibakterijske sapune, rukavice i mislim da ćemo uspeti da sve to spakujemo i da krenemo sa distribucijom sredinom sledeće nedelje. Nije ni malo jednostavno u današnje vreme kada su to deficitarni proizvodi sve to obezbediti i to u količini od 10.000 paketa koliko ima naših penzionera. Mi nismo delili penzionere po tome kolika je visina nečije penzije, već svim penzionerima delimo te higijenske pakete, naravno svim onima koji su u stanju socijalne potrebe takođe i svim onim ostalima koji ne mogu da dođu do zaštitne opreme. Trudimo se da zaista nikog ne odbijemo. Naši tekstilci su dobro organizovani, vrlo dobro rade, količine koje se izbacuju iz maski su već sada dovoljne, čini mi se, za knjaževačko tržište u potpunosti.